Da opet nađem te, Franka i Toma danas su u našoj emisiji. Društvo je napisalo zajedno pjesmu, a sad će to isto učiniti u našoj emisiji. Mi smo im ipak malo pomogli. Dali smo im neke riječi koje moraju koristiti u toj pjesmi. Franka, pročitaj prve tri. Frizura, slatko, nona. I ti, Tomo? Fuži, seksi, pudl. Ne znam kakva tematika će pjesme biti, ne znam ja. Ali molim vas da napišete nešto što ima neku rimu i vidjet ćemo ko će od ovo dvoje ljudi ipak biti bolji. Oh, Jesus. Bitno je da rima štima. Tipa možete koristiti nonica ili nešto ako vam baš paše uz pudl ili pudlica. Gotova. Ja na drugoj strofi. Pa koliko traje ova tvoja pjesma? Ne znam, čekaj. Ja sam doslovno napisala ono, haiku. Toma se želi dokazati još uvijek. Ne, nema veze, zaustavit ću se tu. Se da... 6 stihova je dosta. Pa dosta je, da. Vidi se ko nema vremena u danu, pa žuri. Da. Franka, ti si bila prva, pa ćeš evo prva i čitati. Ali ovo je više onako, znaš, kao malo neki rap. Može slobodno. Možeš hey, i u melodiju. Hey, baby. Čekaj, ispočetka, ajmo sad. Hej, hej, baby, dođi na nonine fuže, da nam se frizure uzagrljaju, slatko druže. Ova! A može i na štrudol, i dobrodošao je tvoj seksi. Ova! Eww, pa mislim, kakav hit. Ti hison ili Franka? Ja ne želim ovo hitom. Hilje, ovo je hit, zove se seksi pudl. To je to. Seksi nona, šeta pudl psa. Frizura joj na glavi postoja na. Slatko šeta prije sna, šeta slatko nona psa. Fuži ga je zvala seksi nona, klimava mu jedna noga. I tu sam stao, kao. Sad mi fali tu, tri točkice, druga strofa. Mislim da se pjesma zove seksi nona. Seksi ja? Nona, seksi nona. Seksi nona i seksi pudl. Seksi pudl. Seksi pudl i seksi nona. Hej, možda... hej, baby. Moje hej, hej, baby. Ovo sam ljubomoran. Ja mislim čak da je, ja mogu reći da je Franka ipak ja odradila slažem. Bolji posao, ja tako da dajte jedan pljesak, molim vas za Franku. Seksi pudl, Hilje, pjesma, hit zagarantirana. Evo, Hilje, javi se. Mi idemo na kratki predah uz reklame, a onda se vraćamo novim iznenađenjima, ovog puta i za Tomu i za Franku. Ostanite s nama. Pa. Ma daj.